Pozdrav svima iz Zagajčih brda u Deliblatskoj peščari. Vraća se sa neuspelog pokušaja da lociram spomenik Obelix. Ali s obzirom da nikakvih mapa nema i ostalih stvari, teško ga i naći. Možda sledeći put odem s nekim ko zna. Znači, prvi put sam s Captivom na ovakvom terenu. Sve je pesak. Lepo se nosi za sada. S tim što po pričama ljudi ovuda navodno može da se dođe i sa redovnim autom. Ja baš nisam ubeđen u to iz prostog razloga što malo pa mi pali pogon na sva četiri. Pesak je dosta zeznuta stvar u suštini. Ne bih voleo ovde da se zateknem po kiši ili nečemu, konkretno sad smo baš u pesku, ali izvlači nas malo jači gas i idemo. Nije strašan put uopšte, nije planinski putevi dole po Srbiji su duplo gori što se tiče same vožnje. Zbog automobila ovde nemate kamenja, nemate ništa, samo morate da pazite na poneko stablo koje je eventualno oboreno i naravno oprezno vozite. Pitao sam jednog čoveka što čuva krave gde da idem, on me poslao na drugu stranu, možda jedan čovjek baš nije razumeo kuda želim da idem, tako da ipak ću se vratiti. 4:30 prolazi, od 6 je najavljena neka kiša, 5:30, ne bih baš ovde da ostanem po kiši. Eto, to je sve. Samo trebate biti oprezni da ne ogrebete auto, ima grančica i tamo. Ipak je ovo specijalni rezervat prirode. Ali samo polako i proći će se. Prođete, ne može da vam ogrebe automobil. Kad naletite na nju, to je već nešto drugo. Toliko u ovom javljanju, idem da se izvučem pre kiše.